Što se mene tiče, apsolutno ne. A čekajte, evo sad logično pitanje postavljam. Ako on vuče sa Google-a, Da. kako će veštačka inteligencija da odradi ovo što je sada Petar rekao? Po kom nivou će da izvuče? Kako? Po kom, čijim naučnim? Kako? Ne, izvući će na isti način kao što izlačimo sve mi, dakle. Dozvolite samo da kažem, ovdje je neophodno filozofsko objašnjenje i jedan logički pristup ovome o čemu ste vas trojica do sada razgovarali, ne uvažavajući ono što sam ja prethodno govorio. Apsolutno uvažavam. Ili zaboravljajući što sam ja rekao. Dakle, u bifurkaciji razvoja veštačke inteligencije, jedan krak veštačke inteligencije je reaktivnan. To je nivo gdje čovjek zahteva od veštačke inteligencije da mu ona da odgovor na nešto. Odnosno, u komunikaciji sa tim stepenom veštačke inteligencije, zanatskim stepenom veštačke inteligencije, ako smijem tako da je nazovem. Onaj drugi, svesni deo veštačke inteligencije razmišlja za sebe. Ono što ste vi napomenuli da su napravili dronove koji sada uništavaju tamo, pa to je čovjek od njih tražio da to urade. To je čovjekova ideja koju veštačka inteligencija potpomaže da bi bila realizovana. Sad smo došli na to, pa ja upravo i pričam o čoveku. Na nivou veštačke inteligencije koja ima svest, odakle se crpi samosvest. Dakle, to je sled razvoja, svest i svest i samosvest. Niko ne zna šta je svest. Pitajte koga god hoćete. Sve definicije svesti koje će vam dati medicinari, koje će vam dati filosofi, koje će vam dati bilo ko, nisu kompletne, nisu tačne. Dakle, mi ne znamo šta je svest. Ali znamo da ta svesnost, to način na koji u partnerskom odnosu mi komuniciramo sa veštačkom inteligencijom, ona nama ne kaže u partnerskom odnosu ja imam nameru da vas uništim.